Znači, Matink 05. Hoću. Vojme oca, večna je pamjet, gospodi Bože. A, pored ovakvih prijatelja, ne, prijatelji mi ne treba. Ja smo par, ne pređimo na stvar, od ljubavi smo ludi, ludi. Prvi put se vidimo. Ćao, dragi ljudi. Krećemo u novi vlog, odnosno u povratak u moju svakodnevnicu. Nadam se da ste uživali u vlogu sa Sejšela, ja svakako jesam. Odlučila sam da ipak sve bude u jednom videu i da bude duži nego da pravim dva. Ništa, žurim sada, naravno. Idem na feniranje i zatim krećem za Beograd. Idem na snimanje epizode make-up. Oh! Okej. Okay. Ne vredi ovako, ja moram nabaviti onaj đavo za kola držanja aparata, budući da ću inače ostati bez istog. Krećem u Beograd na snimanje za Maybelline, što bi Dunja rekla, za njihov serijal Makeup in the City. Biću gost u jednoj epizodi i javit ću vam se najverovatnije sa lica mesta, budući da do tada neće se ništa dešavati, bit ću samo u autu i to je. Čekaj, sisamo da bi... Možda je rođena s tim. A možda je to... A možda je to... Moja prijateljica. Koja ni ne sme, ona je bukvalno nosila sad neke cirkone kontav i sad promijenila ovo. Kako ti nije sramota? Ja znaš za onda kad mi je Nikola kupio onu masku tigra sa šljakicom? Ne. Pa kako se ne sećaš? Pa ono je najveći promašaj njegov života. Ti se to ne sećaš. Pa sam ti rekla da moram da nosim iz pristojnosti. Pa kako pa ova cheeseburg mi je za to mala maca. Čekaj, ćeš ti takva ići? Kao tako će ti skroz biti unazad kosa? Da. Ali je, ovo je teaser. A to je teaser, Da. Dunja, in preparations. Znači, bukvalno bi otela to delo, samo što ne znam za taj kajš, ne bi, nije moj fazon, ali je odelo... Ponjena. A meni se baš on sviđa zato što napravi struk. Da. Mislim, kad ovo bih sad uvukla. Ne vidim se ovdje nekako. Nije to ta boja, kao što je live. Da, da. Jako je lakše svetlo. I da to bude za teaser, razumiješ? Inače, skroz dobro. E, sa ovo okre. Pa daj da probam. Ajde, probaj ću jedno drugo. Ajde. Gde je onaj krem brus? Ne. Aha, u novoj sezoni predstavit ćemo vam najbolji Maybelline-ove proizvode. Može, nećemo. U šoku. Što bolje do kraća. Mnogo, mnogo stila. Znači, bude... Pričaju... Nema, nema, okej. Ljubiš ti poradaj stavno kao da si rođen u Bronxu, koji u Finsu. Ajmo. Ajmo, spremim. Vrata! Tiho! Akcija! U nove sezoni predstavit ćemo vam najnovije Maybelline proizvode. Piše, piše, hu hu. Ja sam kapirao da mi je smislila neku pakao neki i sad još i kasnije. Pakao se zovem ja, to mi je drugo ime. Kako to misliš? Želim ti sreća 1. april, dan šale, Ena, Diki, Diki, Ena. U ovoj epizodi desit će se nešto što ja Dunji nisam dala, nikada mi uradi, ali ćete vidjeti šta je. Ivana me spremila. Da, ovo je za moj vlog. Za vlog? Da. Ja ne znam što je vlog, ali je okej, nije. Posle ću ti ju pogledaš. Samo da te malo okrenem. U vidio i glavu, to sam čuo. Budala. Ovo je budala od jece. Pošto ja bih stavila fitnije. Okej. 20 sekund, možeš 20 sekund, daj. To, ja ću se tu prskama, a Breja je svi u nas i sve ispo mene. Da se pomerimo? Ne moramo, ne moramo. Ajde dalje. Ajde ti. Pa kako je? Ja sam jednom poslala nebitno. Gde si? Molim.
Idiot. Mislim u njenom vlogu, da ne pomisliš kod tebe. A? A znači, Vela, jel meni, jel mene slušaš? Znači, Matink 05. Onda Color Sensational, olovka, svetla, ne znam koji broj. To je to, ne. Kajte? Dunja? Aj stani ovdje. Da, ljudi, da li ste? Ljudi? Da li Koki, da li si normalan? Da mi tražiš prosenat. Daj da vas jednom slikam. Ajde, slikaj, na ti isto želim da vam ja želim da vi imate ovaj ruž. Ja mislim da ću uz ovaj ići to. Hoćeš da probaš? Ovo je nešto što me bode vidi. Jo, gdje ću ja sam... Ne to, a? Ne. Onda ovaj. Taj, okay. Taj sliči na ovo što ti imaš. Zabolj. Sam mislila, ovo si ti rekla. A Finiton, Big Shot. Bottom part? Ovo ne. Ovo je Dunja. Ne, ja to ne mislim. Ako bottom part, to je ovaj. Ovo ide. Dunja, da li sam vam snašla? Ne baš. To ćemo vidjeti 1. aprila, devojka. Hvala. Ništa, meni se štikla, ali bole. Bole, do bola. Standardno. E, da me snimaš? Hajde. Evo nas. Snimili smo uvod u epizodu. Neprijatno mi je kad me neko drugi snima, a nešto ovdje ima 20 ljudi ispred mene. Nisam se još navikla, ali čim sam se rješila štikli, sve je bolje. Kao što vidite, to je to. Evo mi ga, drugar. Evo nas, gdje nam je ono svetlo? Nekako da ga neko ugasi. I eno ga tam. Hodamo ka svetlu. Ja naravno više pričam za svoj vlog. Voj mi je oca, večna je pamjet, gospodi Bože, gospodi pomiluj i sve ostalo. U svakom slučaju bilo mi jako lijepo. Bila je sjajna lupa, gledajte epizodu, obavezno, koja izlazi 1. aprila i ako se dobra devojka pokaže, znaćemo je ovaj. Kako ste devojke? Hvala vam puno na pozivu. Pop. Oh, hvala vam na pozivu. Ok, sad, spremni smo, ajmo. Kis, moramo da idemo. Tu sam. Ne. Ajde, babano. Ajde. Bravo. Ajde u sobu na kupanje. Ajde, idemo da se kupamo. Idemo na kupanjac. Ajde. Ajde. Ovako, dok se Nastija ovdje brčka pored mene, ali to stvarno ne mogu da vam snimim. Htjela sam da sa vama podelim nešto novo što koristimo. Pre nekih mjeseci i po dana smo dobili na korištenje od brenda Pharmacept, odnosno na testiranje, ove proizvode koji su potpuno prirodni i iz Grčke su. Ja do sada nikada nisam čula za ovaj brend dok me nisu kontaktirali, tako da sam željela da sa vama podelim naše oduševljenje, budući da su zaista odlični, a kao što rekao, od nikog nisam čula za njih dok me nije sam brand kontaktirao. Samo sekund, evo me. Ovi proizvodi su potpuno prirodni, kao što sam rekla, iz Grčke su, tako da ću vam ostaviti link ispod da možete da pročitate o njima nešto više. I snimit ću vam naravno sastav, znam da mnoge mame to zanima. Ja zaista nisam neko ko pomno čita sastave, iako naravno ne kažem... Opa, nas je se zagrcula. Iako smatram da naravno da to nije baš dobro, ali nekako u ovo vrijeme kada svi govore da su njihovi proizvodi organski, prirodni,
više ne znate kome da verujete, ali ja mogu da potvrdim da ovi proizvodi zaista to jesu, barem je to naše iskustvo. Kažu da je ova kolekcija posebno dobra za bebe sa osjetljivom kožom, sklonom ekcimima i atopijskom dermatitisu. U većini slučajeva pedijatri bukvalno za svaku drugu bebu kažu da ima atopijski dermatitis, sa čim se ja apsolutno ne slažem. Mi imamo potpuno drugačije iskustvo koje ću vam snimiti u nekom posebnom videu. Muž mi signalizira da treba da pomognem. Snimit ću vam taj video posebno zato što smatram da je od izuzetnog značaja, a kao što sam rekla, bukvalno najlakše je samo dati dijagnozu da dete ima atopijski dermatitis, iako nije tako, nas je priča. U svakom slučaju, ovi proizvodi su zaista hipoalergeni, potpuno prirodni i ostavit ću, kao što sam rekla, sve u opisu, tako da možete da se informišete više. Sada moram da idem da nastavim kupanje bebe, a ostavljam vam, kao što sam rekla, sve informacije ispod, jer, kao što sam rekla, mi nismo znali za njih. Skoro niko sa kim se ja družim, a ima decu, nije znao za ovaj brend, tako da sam želala da sa vama podelim ovu informaciju da isproba još neko. Evo da ih još jednom samo snimim i vraćam se kupanju bebca. Kaži da da. Ovo je nešto što koristimo odmah nakon kupanja, u pitanju je ulje. Savršeno je, zaista obožavam da ga koristim na Nasti. Pa jeli bebo? A i ne sebi. Mama tebi to krade. Pa da. Da da. Da da. Ipak ćemo se javiti iz auta, budući da imam kafu. Budući da ima 4 kese, 3 kafe, 2 novčanika, 4 kontrole. Ja odne, evo ga. E, koki, čekaj. Ovdje je mrak, morat ćemo se ipak od gore javiti opet. A da ti je ziherica? U džepu je. A dobro. Pa šta sad odmah to da ulači? Ne. Ja moram se skinem zato što ću ja provrištati. Ja ću provrištati, ali trenutno mi je jako hladno. Usta sam živčana, pravim. A daj mi je ključ. Ana, dao sam ti ključ. Ja, majko. E. Sad ćeš ti uzeti aparat, jer će verovatno pasti dok se ja popijem. Iz garaže. E, a treba će mi isto... Jo, šta ti sve treba? Pa telefon da nam otvorim kapiju. Aj, ugasi ovo glupo. Tako izađe. Ej, ako sam blizu, čekaj. E, ne, Luna uči da vozi, pogledajte. Obuka. Evo, pogledajte. Evo, pogledajte. Ja, nisam ponela ovaj prijeđer. Znao sam da smo nešto zaboravili. Gde mi je telefon? Radim kokim u krilu. Čekaj. Šta ima u torbi? Znaš da to uvijek svakog zanima? Ne znaš što bi me... E? U dupe što bi imati. Zovemo garažu. Koliko će dugo moliti da bi... Evo ga. E, sada ćemo iz početka da se javimo. Jel imaš tremu? Gledam koliko imam goriva. Da ne ostanemo na putu do Beograda. Dobro jutro. Dan je očajan, ali je danas dan zaljubljenih. Sigurno. Tako da mi nam raspoloženje... Đavolji praznik. Nam raspoloženje neće biti. Pa meni će biti zato što držat ću fotoaparat ovako. 3 dana, verovatno. Da li ću prestati da kašljem, da se pipkam, šta je ovo? Koki je došao do mene, idemo zajedno u Beograd. Pa, okej, da li snimaš krov od auta? Dobro, Ana, ali nisam se vezao. Šta da mi pišu kaznu zato što držim tebi? Ajde, veži se, ajde. Čekajte se koliko veže. Krijećemo za Beograd i tamo ćemo da se nađemo, naravno, sa Dunjom. Sigurno. I ići ćemo malo i do zareda. Koki komentariše naše stylinge. Ne zarad vloga, nego zato što smo inače to želeli nekad da uradimo zajedno. Tako da, Koki, ti to nisi znao, ali sad znaš. Stvarno, imali ste i plan. Imali to vas košta 50 evra po satu. Juuu, si skup, 50 evra po satu. Dunji 70, pošto ima više pratilaca na Instagramu.
Inače, šta se dešava ljudi sa Instagramom, znači Rich mi je bukvalno pao. Na... Pa, znači treba da ugasiš kanal, da prestaneš da se baviš time čime se baviš i to je to. Jel. Pusti druge mlade ljude, devojke, da se bave, da se trude, ti se ostavi toga, bavi se detetom. A, pored ovakvih prijatelja, neprijatelji mi ne treba. Bukvalno. Poklon za dan zaljubljenih. Kako mi je ladno kupio poklon i se sad bojim šta je to. Čekaj, izgubi, aha, čekaj, izgubio skan. Evo ga, poklon za dan zaljubljenih, da li si spremna? Jo Bože, vozim, da li da sačekamo se evo? priznaće da mi je plaćena reklama za poklon za dan zaljubljenih. Plaćena? Ja ne verujem! Omiljeni poklon ja za dan ne verujem! Moja omiljena pevačica, Enu je i dalje ne znamo zašto blokirala. To je znamo, nećemo da kažemo. Najviše volim ovaj Seko Aleksić i želim, želeo sam da ti poklonim to za dan zaljubljenih. Čekaj, jel to sad moguće si mi da, i da slušamo ceo put. Pa ti nisi normalan. Eto, otvorio sam malo, slušao sam i ja sad dok sam dolazio do Ene. Ovo je u stvari zajednički poklon. Ja ću se, ja ne vjerujem da si mi ovo kupio, ali drago Seko mi je, Aleksić. Jer želim odmah da mi pustiš ti i ja smo par. Pa to je to. Ja Seko i dalje volim i slušam, iako me je blokirala, tako da dobro. Kao ovo je, rekao sam, sponsorisano, Seka mi platila, 14. april, Arena. Matija smo par, prepređimo na stvar, od ljubavi smo ludi, ludi. Okay. Sad vidi ovaj hod, vidi ovaj sjaj, evo ratatata, ludjela me hvata. Stigli smo. Gde mi je Koki? Tu sam. Stigli smo, sad idemo u taksi, budući da na lokaciju gde idemo nemamo gde da se parkiramo. Tako da, jako je hladno. Ja naravno idem sa kesom. Naravno, prestao kesu, dve torbe. Mrzim da nosim kesu, ali ona, malo mi je tako. Ona da se pripoje da nešto kupila, pa krenu od kuće s kesom. Ti nisi malo. Najviše volim devojke kad kupe nešto brandirano i onda tu kesu nose po Novom Sadu. U Novom Sadu imaš samo Zaru. ne vidim potrebu uopšte. Gospode Bože. Tako da idemo sada. I ja. Kako ti je divno radno mesto. Deo. Kak je intruder iz... Ljudi su videli ovdje. Snimit ću kad bomo išli, morat ćemo. Ovako slušova, na kant mene ubacila. Morat ću te snimiti, kako si se prepala. Došli smo malo kod Irene da vidimo šta ima. I Kak, ja mislim da ti ne bi smela da se slikaš u HM ogledalo. Kako mi budu plaćali više, neće se slikati. Sad kad dobijem poziv direktno iz Zaru. Ovdje da se zna da se popusti dovolj. Se rade, znači ti meni, ti meni, ja tebi. Jako mi je žao što ne možete da se snima u radnjama, ušću inače... Je bio cirkus. Inače... inače ovako... Para na kasi. Moram da izlađem iz njenine koverte. Ena se palila kao, zaboravila sam na učanicu. Stari ga nini ponela, putarinu sam ja platila. I putarinu i taks. Jer jeste? Da. Ali sada ću ja da častim. Ja sam od onih drugarica, znaš kao, imam 50 evra pa kad razmenim da će. Ja evre ne, ali ti si dobar, ja evre ne razmenjujem. Ja samo nosim, to je kao lična karta. Još gore. Ali ja ću da ih vadim na ručak. A ja gledam kakav luster srce, ona stavili srce kao... Luster srce. Otkud Ena fan dana zaljubljenih najveća. Sad su ti okej usta. Link mog profila ćete naći kod Ene u videu i kod Unje. Ko? Okej. To sam popupio ko sad. Pa kaže... Kuću prota zbog provoda, žene su mu voda. Sto brakova i razvoda, pravi ovo je naš level muzika. Samo za Sandru! Ovo volim! Pa to taj da tu tu tu! Taj Milos!
promašimo ovde sa sve. Jel očiš u Mac? Da, pa ideš na pumpu. Pa ja ću utrčati u Mac. Ne da smaka? Mi čovek da skreni. Da, jebe mu pas mafije. Ja neću ništa iz Maca. Ti dok sipaš da gorivo, želim, da. Jao, koja gužva, kakva strana. To kad Ana me vodi da jedem u te prckave restorančiće. To nije restoran, to je... Da ne lajem sad ovde. Ali nije, pritom si stvarno jeo. Šta sam, ja pojel pizzu testo ovako tanko, se propala salama. E sad koki mi se ovaj ubacio, daj bre. Nemoj da me koncentriraš. E, ja ću izaći ovde. A čekaj, sad kus da govorimo, šta ćeš kupiti sebi? Cheeseburger, hoćeš mi učiniti? Cheeseburger. Jo, ti moraš odneti moj telefon i reći da si čuo da... Da kada pokažeš masku čizburg, da dobiješ besplatno čizburg. Da mi udari neko šamar. A što? Jedno sam već izbacila iz Mekonomsa. Čekaj, razmišljaj se da li da mi kupiš sladoled, jel? Ješ. Nemoj, neću, kunem ti, neću. Dobro. Neću. Inače, to mi želja da uradim, ako to neko uradi pre mene, obavezno neka mi pošle snimak. Mi smo se nešto mnogo snimali, zato što smo došli u Beograd bukvalno na 2 sata, nemamo vremena. Šta se bre ovde dešava na ovoj pumpi, znači da me ubijete sad? I krenuo neki sneg i sve nešto bez veze, ali dobro. Danas, kao što sam rekla, dan zaljubljenih, mi večeras idemo na večeru. Moj suprug i ja s još jednim parom. Tako da, eto, kada se vratimo odavde, idem da se spremam za to. Vraćam se kući, znači raspadam sve što se nosim u rukama. Pokazat ću vam naravno većinu toga. Samo da dođem sebi, dok još imam kome. Ćao ljudi, vratila sam se sad iz Beograda i treba da krenem da se spremam za večeru. Rekla sam vam da idemo na večeru povodom Dana zaljubljenih, tako da sada je to na redu, ali sam videla da su mi stigli neki paketići dok nisam bila tu, a stigli su mi i neki paketi dok sam bila na Sejšelima. Ništa od toga još nisam podijelila sa vama, budući da šminke i kozmetike ima brdo, što sam dobila, što sam kupila sada na aerodromu. Tako da će to definitivno ići u poseban video, iako sam mislila da to kroz ovaj vlog sa vama podelim. Ali zaista ima mnogo proizvoda i mislim da je bolje da ih... I pokažem na delu i da o svakom kažem po nešto, tako da definitivno to ide u drugi video. A sa vama ću sada podeliti samo jednu stvar, budući da se ona tiče dece i bit će korisna informacija za sve roditelje. A budući da je jedna jedina, naravno da ću je podeliti sa vama u ovom videu. U pitanju je Super Klubić. Znači, ukoliko ste vlasnik Super Kartice, možete se učlaniti u Super Klubić i ostvarite razne pogodnosti na neki dečji asortiman i uopšteno proizvode za decu, čini mi se, do 7 godina. Ja ću vam ostaviti sve linkove ispod kako to možete da uradite, kako da se učlanite i šta se to meni najviše dopada, što je trenutno na akciji. Ja verujem da to svima znači, budući da svi znamo kada imamo malu decu koliko im stvari treba i koliko im stvari kupujemo. Naravno i one što im ne trebaju, ali prosto svi znaju da to može da košta dosta. Tako da svakom znači popust. Meni prvoj takođe. Tako da sam to želela sa vama da podelim. Mi smo dobili ovaj paketić na poklon, iako se on dobija... Koliko sam shvatila, ukoliko ste član Platinum ili Gold kartica, odnosno ako dođete do toga, čini mi se nekim prosto potrošnjama određenim mesečno. Zaista ne znam to na pamet, bukvalno sam to pročitala na linku uz paketić što sam dobila pa sam pročitala. Tako da definitivno to ću vam sve ostaviti, da prosto može da vidi svako ko što želi. Možete da odaberete neke stvari koje vas tačno interesuju i da dobijete personalizovane ponude, što je odlično. Mi smo u paketiću, tačnije Nastija, dobila porticlicu od Hipa, neke testere Sebamed proizvoda i neko ćebence, odnosno prekrivač, kao i kašikicu koju tek sad vidim kada sam otvorila sada ponovo paketić, takođe od Hipa. Tako da mislim da je ovo definitivno nešto što je veoma korisno za sve vas, tako da sam htjela da ovo uključim u ovaj video dok su akcije od gorenja koje se meni posebno dopadaju u toku, tako da eto, ostavit ću vam kao što sam rekla to sve ispod. Znam jedino na pamet, čini mi se da je uz Super Klubić karticu ili ti... da kažem, na njihovoj listi je gorenje sterilizator koji je, ja mislim, nešto
što svima treba, mi smo ga koristili bukvalno do nedavno svakodnevno, sada naravno to činimo mnogo ređe, ali mislim da je to nešto što svima treba koji imaju malu bibu, kao i grejač za flašice, i njega sam videla da je tamo na akciji, verujem da će sve roditelje to zanimati, tako da sam to htela da uključim u ovaj vlog, da spustim, a sada ću vam pokazati, čisto da imate otprilike u vidu šta to sve ide u sledeći video. Ovde je samo jedan deo, drugi je već u kupatilu, u upotrebi, tako da to vas očekuje u drugom, odnosno narednom videu. I eto, odoh sad da se snimam za večeru, da se spremam za večeru, evo gotova sam. Tako da, ljubim vas pa se čujemo.